economista. Kaj sam ti rekao? Mislim da bi bolje bilo da uhodi to s njom. Dobro, sad neću sam imati taj. Evo, mi upravo pijemo kuhano vino i snimamo video. Snimao sam ga. Prošle godine nije bila korona, ali preto godine. Sjeljeno. Ali ne, nisam. Ne, otkali. Onda znam da smo došli u Ligu Mrsa pijeni. Još što mi je došla naša ona voditeljica. E, kipo, odavno su crvene oči. Ja sam popio zakup. Okej, okay, to što imam, a nedjelju kaj doma? Onda sam nedjelju bi otišla, ako bude, ako ne bude ništa, onda ima problema sa bolovima, onda bi otišla na, na misu u nedjelju i drugo. I onda bi se dogovorila da se negdje nađemo i snimamo. Da negdje odemo nešto pojesti, recimo. Pa ne znam, kako se dogovorili ovako hodi, možda McDonald's. Fast food, već ste vidim fast food. Možda restoran Maximil. Maximil, na ulazu glavnom. Ja,
Jel on uopće radi? Radi. Da. Mislim da sam nešto gledala na internetu, mislim da radi. Da je sad ponovno proradio, preuređen. Ili da odemo na kolače u malu kavanu samo. Ne moramo više čak ni malu kavanu. Znaš kaj, ja sam se čak razmišljao. Sadašnji kraš. Dobro, sadašnji kraš. Jesi ti bila, a nisi. Imate u Dubravi tamo pored Bautića jedan makedonski restoran. A možda bi čak i moglo to za promjenu probat nešto. Či, ja sam ti bila za danas žena, ona 83. dana. I recimo uzmiš jednu platku za dvoje. Malo je onako, a nije, aha je, skupa i nije skupa, radi se. Kako ga gledaš? Najeli smo se ko svinje bokcira, smo se pokrenuli, trebala mi ući da tu vidi. Dobro, ako je tako fino, onda možem. Dobili smo svašta velika platica pljeska od Crna Ranjica. Ja bih kažem, zapravo ja bih nešto drugo voljela, kad bi negdje našli recimo nekakav meksički restoran. Ja bih voljela meksički restoran. Ti si Meksiko. A gle, možemo naš na internetu. Ja bi u Meksiku dala. Ja bi malo tortiljem, malo kisadiljem, pa još ove... Ove kese, bože... Fajita sem, što znam mi sama radit. Gdje na, gdje se na, na bavu? Na... Ja ta, pardon, nije tortilje, nego tortilje. To me jedan, jedan prijatelj nabavio, negdje u Dubravu. O majke ti mila, jesi do sada. E ne, ćemo? Da, da. Pa nek zove kako hoće, da ću možda. E da, kad smo već kod... Već toliko nabro. Oni meni dva noće, mlijekom. Pet ljudi se javi i to je još troje četiri ljudi se javi i onda ne mogu ništa. Eto, kaj je... Čekaj, on je... Kaj, on je... Čekaj, gdje on radi? Dajem. On je... Da, on u demu radi, ali sad je doma, sad ne znam da je već ponovno počeo raditi ili nije. Ili... Da. Da. Te si nije cijeti? Nije. A kada će? Ne znam, sad mora vidjeti šta će i kada će biti. A gledaj, cijepit se mora. Cijepit će se morati svakako kako to kreš. Osim ako nije umeđu vremenu prebolio. Thank you.
Ja se nadam da nije, ali... Možda bi u ovom slučaju bolje bilo da je. Da je. Pa je, jer bi bio miran jedno godinu dana, ja mislim da je sad se mora sad pola godine. Šest mjeseci. Pola godine, da. Onda bi se nakon pola godine morao cijeti. A dobro, njegova stvar. Čudno da ja nikad nisam napravljen, barem ja sam nisam sjećan. Nije, hvala Bogu, ove dvije godine kak je to, to ludilo s time, čak nema, nema mi sad nikakvih odcijepljenja, nemam nikakvih onoga... Ma nemaš, kaj? Nikakvih... Ne, znaš o čem je kvaka kod ljudi? Kad ona kaže širimo cijepljenje, pa ovo, pa ono. I onda ljudi dramaturgije rade, joj, cijepit ću se, ovo, ono, i onda ti kužiš, tebi organizam ti. Ti kad ideš fizrujavat, tebi organizam ti. Ideš ti cijepiti, dobro, ja sam se, kažem, osigurao sam se kod Damira, osigurao sam se kod Miljanka, pa Miljanka je pitao sam, koja od vas dvoje svoje? Kaže, ja sam ti Miljanko, ti je slobodan, ja sam rekao, čujte, dečki, ja nemam pratnje, pratnje nemam, jer mogu računati na vas dvoju. Kaže, možeš. Ali se zove... Da, rekao, zove se Damir, on ti je bliži, on ti je savski dalje. Rekao, dobro. Ja sam ti pitao, ali ti mene zaštitari, ali imam kao pratnju, ono. Onda smo dali tamo neku iz Crvene križa, rekao, ali meni do kuće pratnje ne bude trebala, rekao, ja sam se osigurao, kao doći će po meni iz taksi agencije. I rekao sam, ako baš da vidi neki eko taksi pod sva četiri, da ulazi, da ga pusti. A krenuo, kao. I hvala Bogu, nije mi bilo. Spavalo mi se, majke ti tvoje, ono, oči mi... E, možda je kod meni to, možda nus pojava tek sad, nakon tjedan dana, da ja pak ne mogu spavat. Ja sam ti, znači, ja sam ti prvi dan došao doma, Bog te, ko da sam putovao cijelo noć, za slovce, ono, ja sam taj dan legao u 8 sati na večer. Još ti meni stara rekao, da mi se čudi kao kak ja tako dugo idem ono, rano spavat, ono, da sam ja znao sa Ivanom pričat da mi radi 1-2 sata u noć. To je možda to, tebi se spavalo tako, meni se sad tek počelo to pojavljivati da ne mogu spavati noć. Ne, ja tebi savjetujem da se ti, da se ti umiriš prije spavanja, da misli ostaviš za drugi. Ti kad si nekaj uvrtiš u neki film i kad počneš razmišljati, onda je on, dužiš. Ja znam, dok su bili svi ti silni potreci, ovo je sad četi drama, ovo je sad četi. Ja cijelu noć nisam mogu spavati, tak mjesec dana. To se tiče potresa, ja se toga nisam, ja sam čak kako onaj veliki prvi potres bio 20. da. Mene je to probudilo, ja sam još mamu smirivala da ne, da ne skače s kreveta, jer nju izbacila iz kreveta, kako je zatreslo. Mene je, ja sam ti u krevetu počeo vrištiti. Upomoć. Ja sam vam kaže, što se ne dižeš na potresu, ja kažem, neću se dizati jer uvijek, jer bi se ono, ako si negdje, onda se sakriješ između ovih, ili pod stol, ili negdje ovako, između štokova. A ja sam, dobro, doduše na mene je mogao ormar pasti, jer smo imali ovaj, kako se zove... Kod mene? Sam, takozvanim mostom, lega. A meni je između, znači, krevet ispod tog kao mosta bilo. Tako da onda... A on čvrt? Nije, taj regal više, tog regala više nema, jer se od toliko silnih potresa sam rasklimao i morali smo ga baciti, jer mi je prijetilo da mi pade na glavu da mi upao. Da. I onda smo ga likvidirali, samo jedan dio ostao. Mislim, ne likvidirali, nego bacili. Stavili i bacili. Pa gledaj.
Nisi nestala. Ja sam otišla na bakovac. Ali me zezno nisam onoga Bogovića otišla. Na Cvjetnom trgu. Jer te bezdjali me zezno vam kartice ne bezdjala nije htjela reagirati nikako i onda tako. Ne bi. Kućemo sad popimo, a da rekli smo malo do Cvjetnom trgu prošetat. Gornji dio ćemo ostaviti onda za... Ne, sad je to premračno, ja... Ne, baš. Kaj je tebi predlažem? Lijepo, danas, večeras. Na spavanje čim dođem doma. Pa dobro, i to, ne znam. Pogledaj si naš video, ako me nisi pogledala, pa malo pogledaj stvari, kaj bi mogli. Eto, ja ti dajem dopuštenje, uzmi papir i olovku, zapiši šta bi bilo dobro da posnijeli. Ja? Nemam ja niš protiv. Neću samo malo nešto. Ja, pogledaj vidim. Sam ti daj, meni je to tako, ja kad vidim, da vidimo kako se mi krećemo, to je meni. 35 pogleda. 9 sati, super. Bići, još noć. I kažem, moramo se dobro pofotka da možeš biti neke slave. Da, to sam mislila ići. Svijetu da se tamo... Može, da nisam ne biš, ali da bi lijepo bilo negdje otičeno, nisam baš primijetila previše. Nisam ja htjela ići, pa smo se ne zavljala. A htjela sam treći, tako da nam je ti, a i ovdje, tako. Gdje se štije ići? Ovaj mi je stativ malo prekratak, baš moram uzeti onaj veći stativ, 1,60 m. Ovaj mi je baš preuzak. Ja sam za malo hodajući snimamo. To da, to možemo. Da napravimo recimo opet jednako kao što smo učili do kazališta, tako da sad... Možemo vlog napraviti. Jesi ti bila na gradici? Nisi? Na gradici? Misliš na Kaptol? Kaptol gradec, ono, tamo kod uspinjača, ono je bilo. Jesam... Doslovićevi dvori... Pa da, to bi bilo dobro da možda po dan spavimo. Ili ako već na večer, onda malo ranije na večer da snimimo, taman dok se ono pale. Tako bi rekla, ujutro svi da se to bude onako lijepo. A da imamo zbog svjetla. Da ne možeš baš cijelu aparaturu nositi ovako. A gledaj, moraš i ovak i onako. To je... Čuj, draga moja, ja kad sam počeo snimati za kanale, ono, ja i Ivana smo počeli kako? Sa stativom. To ti je našo ne sa stativom, sa selfie. To ti je naš bio za osnovu. I onda kak je Ivana, kak je ona tamo pričala o stanu i o tom svemu i ovo i ono, onda smo mi, ajde, otvorit ćemo taj zajednički kanal, pa ćemo ono, i sad, kaj, desilo se to da smo mi kupovali kablove i kablove i ovo i ono, i kužiš i onda se to nakrcao, evo ovako, takav ti zapravo, kada ti, kada raširiš, znači kada pasiš u sve tri razine, on je malo možda veći od mene. Ja sam 1,68 m, tako 1,68 m. Pa kažem, ono. Ja sam 1,70 m.
A nisu još više. Makar ja ne vjerujem, to me kužiš, ono, 1,70 m, 1,65 m, ono. Kad hodaš ne vidi se to neka velika razina. Ajde, znam biti dobro, znam. Znaš šta ja volim? Ja volim kad je cura treba dobro, a kad se bodi dobro, za što je s tom. Znam biti dobro tovarica, dalmatinska. Čuj, znaš šta ja to volim? Da je Ivana takva bijela, možda bi... Ne. Znaš, srce me... Ovo je bila šala, malo. Srce me boli kad sjetim da sam bio zaručen, da sam bio sretan i da sve je odinako da to... Ono, odinako ti to krivi. To je ono, kada se sad ovo vino izliju na pol. Ne. Ja ne želim mijenjati, ja ne želim biti surom zato i hitam da sam ja s tom dve godine, neka mi se sviđa, ja sam njoj prikrpam od njega, on povuzi se kod tiša. Ne, ja s tom fakat želim, želim život, želim živjeti. Kakva god da jesi, cura si. I ako imaš nekih problema, riješit ćemo ih zajedno. Riješit ćemo zajedno, zato smo jedno uz drugo. Kad ja budem imao problema, ne te ne mučilo, ti ćeš mene prisiljavati na te stvari i reći čekaj stani, ajmo razgovarati, ajmo ovo, ajmo, kužiš. Ali ono, ne znam. Jako je ružno da ti se ljudi petljaju u živu. Koliko god da sam ti prije pomagala i sad ti pomažem s ovim i pomagat ću ti uvijek koliko bude u mojoj moći da ti pomažem, pomagat ću. Moraš bit razina i na sebi, ja to kući, ja te znam. Ne, na ovim najednje prekrati, od usta to ne zato je ovo i ja ovo. Dobro, za ovo, što će ovo to, to nema prepreke, to sam ti rekla i to se toga drži. A za ovo drugo ćemo polako, sve, mislim, sve će doći na svoje sajne. Tako da, znaš. Znam. Dobro. Da, da, da. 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 Ne, ništa, kažem... Kaj jesi, onda ti sebi neke uzela da jesi? Ne, nisam. Još, budem. Jela sam ješću i ješću. Ne, jela sam ješću. I ješćemo. Ješćemo, da. Ne bi mogao naplatiti, to je mnogo. Mogu ja tebi naplatiti? Ja tebi 20 eura, ti meni 100 eura. Daj, draže ne. Dobra. Da. Jedna petakica. 20, 25. Sam bio 20. Evo ga. Kaj mi imamo sad? Možeš 5 minuta stavi stop, moram to ono što reći. Pitati. Išla sam nešto ježi, ali na kraju sam ispala. Dobro, ne, ne znam video. Ovaj... Tak, sad ćemo da opet pa idemo da jedem nešto isto.
imaš ovaj za pomfrije. Vidjet ćeš. Dok ja objašnjavam. Dok ja objašnjavam što će pogledati. Slohanje mi. Da. Slošan. Pa, eto, ništa, kažem, idemo onda najprije, u stvari mogu sad ja odmah to povesti, jer ti opet, pa u stvari može raditi video, ja ću za čas to povesti, samo mi reci šta hoćeš, imaš ovih, u stvari, idemo skupa do tamo, sad ćemo to povesti. Ja, isto mi jeste. Ljudi, aquí vidimos.